Zahvaljujem. Veoma mi je drago da sam ovde u poseti Sloveniji. Mislim da sam u poslednjih 20 godina bio više desetina puta, najviše naravno kao političar i kao ministar unutrašnjih poslova i kao predsednik Vlade Republike Srbije, a evo i sada kao ministar inostranih poslova. Zaista sa zadovoljstvom možemo da konstatujemo da je u poslednjih nekoliko godina došlo do velikog napretka u našim političkim odnosima, da je veoma podignut nivo naše saradnje, da ima veoma čestih bilateralnih susreta, da smo ustanovili praksu zajedničkih sednica dve vlade i da se one održavaju svake godine. Sledeća će biti u Sloveniji. Prva je bila kad sam ja bio premijer, tada je, malo pre sam se šala, menjali su se premijeri u Sloveniji, ali je Karli uvek ostajao. Tako da i on je i tada bio. I ti si uvijek. Ali u svakom slučaju on je bio je i kad sam ja prvi put tu ideju izneo, mislim da je Janša tada bio premijer, i to je vlada Slovenije prihvatila, a kasnije Alenka Bratušek je realizovala taj naš prvi susret i mislim da je dobro da danas postoji jedna veoma dobra i lična komunikacija i između, ne samo između nas dvojice, nego i između predsednika vlada, znači gospodina Vučića i Cerara. Ono što mislim da je važno istaći, to je da mi ćemo podržavati jedne druge tamo gde god možemo. Mi nismo članovi još Evropske unije, ali naravno uvek ćemo biti pozitivno opredeljeni prema predlozima i stavovima Sloveniji, bilo da je reč o nekim kadrovskim pitanjima, odnosno predlozima za kandidature u međunarodnim organizacijama, ali i kad je reč o nekim drugim suštinskim pitanjima kao što su razni bilateralni problemi koje svi mi ovde imamo i mi imamo određenih problema sa Hrvatskom, koji nisu tako mali. Naravno, jedan od tih problema se, kao i vaš, odnosi na granice. Mi nismo još došli do te faze da idemo na arbitražu. Više puta smo imali sastanke na tu temu. Naša mišljenja se razlikuju. Reč je o granici koja ide duž reke Dunav i naše je mišljenje da granica treba da ide sredinom reke, a njihovo je mišljenje da treba da se rukovodi katastarskim parcelama. To znači da prelazi s jedne strane reke na drugu. Mi smatramo da je to apsolutno nelogično i da je to i nemoguće u praksi baš tako sprovesti, ali ono što je bitno reći to je da, iako smo se o tome dogovorili pre više godina da formiramo komisiju koja se time bavi, Hrvatska još nije odredila svoje predstavnike u toj komisiji. I to traje godinama još od Milanovićeve vlade. Što nas u suštini možemo da zaključimo da možda im nije ni stalo da se to brzo završi, ali im je stalo verovatno da se o tome stalno priča i da to bude jedna od tema koja bi se iznosila u međunarodnoj zajednici. U svakom slučaju, mi nećemo imati ništa, nijedno drugo rešenje osim da